I ćao svima ljudi, imam nas ponovo u srpskom gameplayu i danas ćemo igrati Minecraft Pocket Edition, preživljavanje, nastavljamo sa našim svijetom. Da li je mrak? Šta već? Ok, ajde uključimo mi zombije. Spavamo. Danas sam mislila u tajnu kuću sagrati. Znači, u kuću niko neće znat. Ima li koga od naših drugara? Ne. Ali ima nešto novo. Pšenica nam je porasla. A mi tu pšenicu uzmemo. Imamo žulje. To je to. Bilo što je posljednje. Eto ga. Malo polako raste. Ljudi, tu tajnu kuću sam mislila ovdje. Vidite. Znači, ja ću tu sve srediti fino. Čekaj. Prvo će nam trebati lopata. Koliko imam flinta? Imamo 2 flinta. Evo ga na Iron iz prošle epizode. Imamo koliko sad. 12. Dovoljno. Imamo li mi ovdje neku lopatu? Nemamo nijednu ovdje lopatu. Ajmo da neki stari ovaj premestimo. Ajde, brže malo. Ili to? Ja ne mislim da treba. To. Napravit ćemo jednu lopatu. Ovdje nekoliko stikla. Evo jedna lopata. Ja sam mislila još ovdje početi. Tako. I ajde da. Tako. Ja mislim da je ovo dovoljno. Zar tako malo drta ima?
treba nam drt nam treba. Dovoljno ćemo valjda. Nemojte mi držati riječ. Vrata stavimo ovdje. Nismo, ovo nije neka tajna kuća. Ipak je to. Uzet ćemo ovo s sobom. Ljudi, izbacio sam novi intro jutros. Ne znam da li vam svidio. Znači sam spravio, nikom nije pomagao. Sam joj trebao neku ranu tamo. I pećnicu. I čest. Samo ćemo jedan čest. Ove budkice polako spadaju. Ne veze. Što sam sad htjela? Koliko? Ne bilo. Ali ne. Pa mogu bi napraviti odjelo jedno, a? Ali to ću vidjeti kasnije. Da, dobro sam našao. A imam ja drvo ovdje? Ne, nemam drvo. Što je ta? Ćemo ići da cijepamo drva. Da se mučimo. I možemo još se potrošiti drva. Ajde, tako. Ajde sada na jednu ranu. Ovo. Nešto mi samo za jednog četmana. Hop. Eto ga. Mak. Dobro, ja mislim pada mak. Eto ga. To je to. Da nešto na kućice. Da ovo izmjestimo.
mislio sam sljedeće epizode da mu bude neka mapa, znači neka survival mapa. Nešto od hrane imam, najčešće nemam, imam tam jedan često, nimam, znači nemam hrane, imam, je. Eto ga, napravimo ovdje sve buce. Idemo tu polako pada mrak. Nema šta. Sensitivity option. Sensitivity button size. Ovo je dovoljno, ovakav. A neću. Dobro je. Idemo mi do spavanja. Eto ga. Ljudi, vidimo u sljedećoj epizodi.